Eto, nas u jutarnjem programu Nedremanje, mi mislim da smo pogodili onako baš temu koja apsolutno sve interesuje i mlađu populaciju, ali i nešto stariju populaciju iz različitih razloga zapravo. Znamo već da ne postoji porodica u kojoj se ne pominje barem dnevno, još si na telefonu, pa šta radiš tamo, pa si dovoljno oprezan ili oprezna i tako dalje, a i sami korisnici tih mreža misle možda da znaju sve, ali zapravo kad se malo zagrebe po ovoj površini vidi se da tu i tekako ima materijala za upozorenje. S tim u vezi imamo jedan zanimljiv projekat čiji je nosilac Omladinski savjet Požarevac, s nama je zastupnik ovog udruženja i predsjednik, je tako, Vladan Stokić. Vlado, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, pozdrav vama, vašoj ekipi koja realizuje ovu emisiju i svim vašim slušacima. Omladinski savjet Požarevac je jedno od dosta starih udruženja, dakle, ne znam sad o kojim godinama govorimo, hoćemo li da pomenemo. Može, kako da ne, tamo posla, lepo ste to primetili. Omladinski savjet je inače formiran 26. decembra 1990. godine, odlukom poslednjeg kongresa bivše omladinske organizacije koji se, da kažemo, tadašnju društveno-političku organizaciju podelio na dva dela, na društveni i politički. Društveni deo je bio omladinski savjet u kome su, da kažemo, u tom periodu prvom ostale sve one društvene organizacije koje su nekad bile kolektivni članovi bivše omladinske organizacije, kao što su Crveni krst, Narodna tehnika, Muzička omladina, Književna omladina i naravno kasnije ove koje su se formirale ili koje smo oživeli, Savez izviđača, Omladina Jaza, ekološka društva koja su, da kažemo, ekspanziju u drugoj polovini 90. godine imali u osnivanju. I mi smo, da kažemo, i na lokalnom nivou formirali, osnivačka skupština je bila 26. decembra i evo, što kaže, još, da kažemo, dva meseca, tri, pa će to tri biti decenije 32 godine. Prošli ste kroz sva ova vremena tranzicije i ispostavilo se da ima razloga za postojanje. Tako. Ti neki projekti koji ste vi realizovali uvek su bili u cilju toga da se olakša život određenim društvenim grupama. Tako je, upravo ste, da kažemo, i olakšamo život tim određenim društvenim grupama, a na drugu stranu, da kažemo, pomognemo i našim darodavcima da kažemo, se čuju, recimo, naš, da kažemo, najveći darodavac, odnosno donator ili sponsor ili već svih tih programa u nas, kako jeste naša gradska, da kažemo, opština Požarevac, grad Požarevac, i oni nas dugo godina, da kažemo, po raznoraznim osnovama, da li su to kao nevladine organizacije, da li za kulturu, da li kao lokalni akcioni plan za mlade, nas podržavaju, ali naravno ne treba zaboravimo i druge naše, da kažemo, donatori i sponzori koji su sa nama od prvog dana osnivanja i prošli su kroz sve ovo. Pa mi smo iskreno rečeno ne samo za, da kažemo, realizovali projekte za opštinu, odnosno opštinu Požarevac, kasnije grad, nego smo realizovali i projekte za nekoliko ministarstava. Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo za rad, zapošljavanje i Ministarstvo kulture i informisanja. Tako da smo, znači, imali nekoliko projekata i na tom rangu, što kažem. Jasno. I sada vremena se menjaju, napisati i realizovati ovakav projekat na početku, da tako kažemo, karijere Omladinskog savjeta Požarevac, bilo bi bespredmetno, uzevši obzir da tada internet nije bio tako razvijen kao danas, ali eto, činjenica da ste rešili da obradite ovu temu govori o tome da eto, pratite sve trendove, da kažemo, i zamke i probleme koje mogu da ove pogode mlade danas. Zašto baš ovaj projekat? Da vam kažem nešto, i takođe i to ste lepo primetili, jer tokom svih ovih godina življenje, postojanje i rada Omladinskog savjeta, da kažemo, i raznoraznih vremena i promjena i društvenih klima i tako dalje, i Omladinski savjet se, da kažemo, prilagođava u realizaciji tih svojih programa i projekata. Vi znate, da podsjetimo naše slušalce, da smo mi preko 25 godina organizovali, da kažemo, našu gitarijadu, da kažemo, i raznorazne kao druge projekte, kao, govorim većeg ranga, kao što su Igrice bez granica u našem sportskom centru. Mnogi još pamte. Vi ste, da kažemo, bili deo tih projekata, što mi je drago, što kaže. Ja sećam, bio sam rekviziter, bio sam tad sedmi ili osmi razred, mislim sedmi, i sećam se da to bilo zaista fantastično. Sijaset nagranih likovnih i literarnih temata, sijaset, da kažemo, muzičke zvezde su gostovale, da. Majskih grafita koje smo, nekad smo imali, da kažemo, zadatak i obavezu, kao što je sad ovo vreme koje ste pomenuli, da počelo, znate, ono žvrljanje po fasadama koje su krenule da se zanavljaju, a onda smo mi, ajmo jedan projekat, crtamo u parku, da kažemo, bojama koje će trajati do prve kiše,
loše, ali nemojte na fasadama i tako da, dalje. Da, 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 tako da, eto, računam da smo i tu skrenuli. Da vam kažem pažnju, što se tiče ovog projekta, naravno kao slijed svakog vremena, realizujući, da kažemo, ove projekte drugog, kao što znate, vi ste, što kaže, i bili, pomenuli smo to, da kažemo, i ovaj, naša ta novinarska radionica koja već godinama traje, gde pomažemo, da kažemo, mladima, najviše u osnovnim i srednjim školama na početku, da makar za svoju školu, za svoj list, da kažemo, imaju neke postulate koje struka kaže, da im se tako, pomogne, da im se pomogne, tako, pravu stvar, što bi se rekao. Da. A da, ne, da zahvaljujući tome, moram i da vas obavestim da smo, da kažemo, troje naših učesnika tih radionica završili su, da kažemo, adekvatne nauke fakultete, sad su ljudi koji se bave tim poslom. To je rezultat. Ovaj. Znači, velika ovaj, što kaže. Ovo, da kažemo, projekat koji je nastao, kao što smo kao što ste pomenuli, bezbednost deci mladih na internetu i društvenim mrežama, je jedna posledica, da kažemo, sveukupnih ovih, da kažemo, dešavanja, trenda, razvoja i tako dalje. Vi danas nemate, što kaže, bez interneta, nema kuće, nema mogućnosti, naravno, on koliko god nam olakšava, mi smo i primetili i doduše i po školama kad smo realizovali ovaj druge projekte, su nam se pomalo žali, znate, u razgovoru sa zaposlenima, sa pedagoško-psihološkim službama, oni su nam skrenuli pažnju. Naravno i mi nismo o tome ništa znali, svi smo u telefone, laptopove, kompjuter srljali, gledali, čeprkali, otvarali i tako dalje, bez da ovaj sa nekom, da kažemo, znanjem da su one druge strane sedi neki drugi ljudi koji nisu ti ljudi, da, tako je. Nama. Mi smo ovaj, u tome razmišljali kako da to odradimo, ja sam malo se raspitivo i onda smo došli do, da kažemo, ljudi koji se time već bave od 2016. godine, postoje jedno udruženje u Beogradu, čije predstavnik je gospođa Katarina Jonević-Iraković, koja je, da kažemo, naš saradnik na ovom projektu i koja već nekoliko godina sa nama, znači našim školama, radi ove projekte, drži predavanja, pomaže im, u kontaktu je sa njima, jer naš zadatak, da kažemo, Omladinskog saveta je bio da pita škole da li hoće, naravno Beručke su prihvatili, jedva čekale, njihova je, da kažemo, volja bila da se to održava, malte ne da vam kažem, svakog meseca, da se pospeši i tako dalje, a Katarinu smo naši, da kažemo, ovaj, odnosno stupili u kontakt sa njom 2019. godine, ona je bila na jednom kratkom predavanju u maloj sali u Centru za kulturu, tad smo isto pozvali, da kažemo, neke škole, decu i tako dalje, 2020. je ona bila također, da kažemo, na našoj teritoriji, ali u opštini Malo Crniće, onda pandemije i tako dalje i 21. smo, da ćemo intenzivnije krenuli sa ovim projektom. Ona je, da kažemo, sa našim mi u Omladinskom savetu ljude koji rade projekte, da kažemo, formiraju, zovemo radni tim, koji to, da kažemo, osmisle. Mi smo, da kažemo, procenili, razgovarali sa ljudima u gradskoj upravi, oni su nas usmerili da to bude na lokalni akcioni plan za mlade. Da se implementira. Da se implementira u tome tu, i ja sam zahvalan, da kažemo, komisiji koja je evo već unazad dve godine nas podržava, da kažemo, određenim finansijskim sredstvima da možemo ovaj projekat realizovati. Jeste, ja sad u rukama imam ovu njenu knjigu, okrenuo sam posljednju stranicu o autoru i zaista impresivna karijera. Evo, ja ću samo navesti jedan deo od 2013. godine, a završila je Fakultet političkih nauka, se aktivno, dakle, od 2013. aktivno se bavi politikama sajber bezbednosti, objavila je više od 40 naučnih radova. Dakle, neka, odnosno, jedna od onih osoba koje, sad svi se mi negde razumemo u društvene mreže, znamo kako da podesimo profil, znamo šta otprilike valja, šta ne valja, ali eto, ovo gospođa, zahvaljujući se 40 naučnih radova iza sebe, zaista zna o čemu priča. Tako je, da kažem, ona, da kažemo, i kasnije svoj život nekako od 2016. malo je spustila, posvećuje deci, jer u tom početku, da kažemo, fokusirala se na tu grupu. Na tu grupu se fokusirala, preko 30-35 gradova je sada u Srbiji, preko 300 predavanja održala, ne samo školama, ona čak, ja sam se zaprepastio kad je ona iznala podatak da ona išla u Beogradu u vrtićima, deca koje ima 5-6 godine, ima barata telefonom, profil, svašta, to je čudo jedno da ne verujete. Mi nismo mogli da verujemo, ali ona nam pokaže sliku. Evo, da. Tako da, ne, imali smo jedan sličan razgovor ovde, sa nama je bila gošća logoped koji je, radi i sa nižim, što bi se rekao, kad starostnim uzrastima i zaista dešava se da bukvalno od bebe roditelji poture ekran u želji da je smire i onda dolazimo do kasnih problema. Ovde čini mi se fokus na te neke adolescente i neki rani
raniji period kada već otkrivate možda i neki svoj identitet i kada je tim nekim, kako ih zovu, predatorima na društvenim mrežama interesantno da postanete njihov plen. Ono što bih želeo da pitam, na koji način implementirate ovaj projekat? Mi smo projekat, da kažemo, sama realizacija po onome kako je i predviđen u samom projektu, jeste putem radionice i predavanja po školama, znači u svakoj školi, da kažemo, po dve grupe. Nekad to radimo istom danu, nekad uradimo u zavisnosti zbog, jer vrlo je teško doći do nje. Znate, mi već unapred mesecima dogovaramo termine, jer ima svuda ta predavanja, tako što iz škole u školu, znači i oni su namenjeni, znači škola sama odluči da li su to recimo učenički parlamenti, da li su to odabrana deca viših razreda, 5., 6., 7., 8., pa ona bude, znate, po nekoliko odelenja, pa po 5-6 deteta, da kažemo, budu vršnjački edukatori, ona sa njima radi, ali verujte, koliko god je dece tamo, to se jako lepo prati, to je tišina, to je mir. Mi smo uz realizaciju tih radionica malo i pomogli tako što smo, da kažemo, i napravili jedan flyer koji ide sa savetima za pravilno ponašanje internetu društvenim mrežama, koje podelimo, da kažemo, svim našim školama, onim naravno učenicima, a to posle služi našim vršnjačkim edukatorima kad sa svojim... Da, jasno. I taj flyer, pretpostavljam da je dostupan u svim školama, da ih mogu svi tu pročitati i to prepoznati se negde. Upravo tako. Da, tako kažemo. Hvala na lepim rečima i hvala na saradnji. Svako će biti nastavljeno. Hvala.